Dobrodošli još jedan Bosanac klip. Danas nećemo ništa da vam ja pokažem, nego da vi meni pokažete, jer imam ja ogroman problem sa Minecraftom. Pa sad ću vam da pokažem, pa ako možete pomoći, pomozite. Sad kad ja uđem, ajde, ja ću pristupiti. Evo ga, znači eto, ja ću sad se logat na ovi, ajde ću na to logut, samo da se logut, evo, ukucao sam podatke i eto, znači play. Sad ćete vidjeti problem. To stvarno ne znam. Dočekaj. Sad meni su se fino ako otvori, ali kad ja sad malo sad sve meni fino ovako bude, ali kad ja kliknem na multiplayer ili single play i hoću napraviti novu mapu, meni se ovo dogodi. Što je... Aj, probat ću. U stvari, glavno, meni ovako crteka i po bijeli ekran gore piše not reporting i crashuje se, znači svaki put. Znači probao sam svašta. Zašto sam probao reinstalirati Minecraft, sve, skinuti novu verziju, sve sam probao, čak sam i gledao vamo nešto na YouTube, ali ništa od tog nije bilo kod mene. Znači eto, ako neko zna da popravi, nek mi javi se u deskripciji, imat će link mog FB profila ili u komentar nek kaže. Eto, i pokazat ću vam kako izgleda crash, šta piše u njemu, tako to. Stopirat ću. Evo, ili ovako neka bude, otvori se ono, ali kad dodeš server, ništa, ko da je netačan IP, ali jes, znači to je do nešto da Minecraft, ili ovako zašteka će se sad crashat, eto, ko zna napravit, bit će i nagrada. Nagrada je premium, znači ima dosta premiuma u ovom folderu, ko mi tu pokaže i bude radilo, daću mu sve ovo, čak ću mu dati orkine i ovo, i to je kompo lista, tako da, eto, vidimo se sljedećeg tutoriala, eto.